Ćao svima ljudi, ja sam Nađa. Ja sam Anđela. I ona je upravo dobila TikTok univerzum od koga? Od moje najbolje sestre. I od tate. Tako je. Ovde je Marko i mama, tata, mahnite. Uvidom mi se nosi. Ćao. Mi smo trenutno u restoranu i posljedimo s njimo šta ćemo prelepo da jedemo. Na Zlatiboru smo inače. I sad, živjeli? Šta pijemo? Pijemo sokiće, nismo alkoholičari. Živjeli dečice! Morali smo da produžimo 100. Konobar je mora da nam dodaje još jedan 100 jer nema dovoljno mesta za sve što smo uzeli da jedemo, valjda. Evo, Marko je mrdno. Odlučio se da dođeš s moje strane, nisi hteo preko puta da beriš od mene. Strašno, strašno. Pa nije lud! Ja ste posle će spava na klupi ispred. Pa nema. Nema, slušaj ti kaže nešto. No li vadu? Ja nisam imao poverenja jedno prvi 15 godina. Pa nema se ženu da proba iz mog tanjira kad odu mi. Što bašio se te? Pa za sveki za bezbednost da ti kaže. Isti u tanjiri. Za malo tata da mi poruši salate, taman da se idem... Čekaj, da ga pasne. E, vidite kako lepo. Ja bi ovo probala. Je li ovo ljuto? Nije. Nije. Aj, probaj. Ovo me je pogledala. Je li ljuto? Ljuto, ljuto, ljuto. Ljuto, ljuto. Nije. Ljuto. Nije. Jeste. Nije, be. Folirate, folirate. Ljuto, ljuto, ljuto. Ne. Što? Možda uveće se ljubim uveće. Pita, za svaki slučaj. A jedi nema mes. Če da jede i ono, pa će se ljubiti da je smrdljivi malo. Evo. Šta će, ovaj da sipa? Ja sam sva krasna. Tako je, brat, tako. Njemu je neprijatno. Vidj, vidj, vidj. I jao, katastrofe. Nema veze, jedem i ja luka. A ti, ti možeš jedan šta hoćeš. Ja luka ne volim, ja luka nikad ne jedem. Pizza. E, slušaj. Aj, krici to, majka. Challenge. Mama, krici. Vidi ga šta mi je. Da, challenge. Vidi je šta mi je. Čekaj, čekaj. Marko, ti nešto jedan. Šta si mi rekao? Ovo je francuska muzika, čuo sam. Challenge za mamu. Ja sam nema da se krizim. Ajde, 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 ajde. Ja sam se krizim. Evo, sad ćemo mi ovaj pinje. Marko je ovde, tatino i mamino je ovde. Anđe, ide ovo. Ja ću da provi. Ovo je naše, Marko. Sada ti više nema. I ovo je pravo. Šta si rekao? Šta si rekao? Jedemo kod da nikad nismo jeli. Znači svi sve jedemo. Samo mi ovo još nismo probali, ali ovde. Što je bilo, ovo je lijepo. Ne, što je to si ovo drugo probao? Bukvalno imamo sve. Oni su uzavio ovaj naš sos, svi. Možemo i to malo probamo, a šta ćemo daš da probi to? Hoću. Zaloga je svega. Svašta ima. Znači, najeli smo se ko prasice. Baš ne lepo, još nam je i ostalo hrane da ponesemo kuć. Mako igre igrica, ovo je šokant. Šokant. Preli smo se, ali je bilo predivno. Sad, znači. Ovo, stvarno nisam skoro. Vi niste svesni koliko sam ja jela. Oh, mnogo bilo lepo, mnogo ukusno. Ja sam oduševno što je igrica. Ma, idi se, strašno. I ja sam oduševno. Ja, ja sam stvarno oduševno. Oduševljavaš mog tatu što igraš igricu. Ali on ne zna zašto. Strašno. Strašno. Ja ceo život igram od... Tu sam igricu igrao pre 4-5 godina i se... Sve ću da znam. Nisam znao. Mama, ajde da se pijem u glavu, već. Anđela i Marko hoće da izađu. Ja sam mrtva umorna i prejela se, ali ću da izađem. Ali ću da izađem, ovi ovamo pričaju o građevinama u... na Zlatiboru. Ovo ovde ne znam o čemu pričaju. Ali svakako idemo ka autu da vozimo mamu i tatu kući, da mi posle izađemo. Tako da snimam i posle šta radimo. Vlogić sa Zlatibora! Pa nažalit ću se, nažalit ću se da video ima 10 minuta, strašno. Oh. E, ajde, to je cool. Ajde da idemo. A to je to odmah. To je to. To je ovo da se penjamo po drveću i sve. Pa, kada doćete? Pa na sad ne možemo mrakiti. Pa sutra onda. Sutra. Evo, ja ću snim.
Može. Ja se prijavljam kao kamer. Mi se penjamo. Se penjamo, Marko? Četvoro se penjati, četiri imunčite. Oni meni upravo pomeraju dupe koliko me zezaju. Moram da vam kažem. Gospodin Marko je legao u krevet. Zato što imam kaznu. Od koga? Od tebe. Komanduješ svima u kući. Kažem, Zoki, kažem. Jeste, svima, maltretiraš sestru. Ne mogu da vere. Držiš se svode kuće. Ni u grad nije htela sa mnom. Od davce, svi moja sredina zbog tebe u svetu. Strah. Čeči ti to. Ne znam, ti zimi, za ovo je zlati prezima. Pre svega. Ti zima, Marko. Dobro. Hoćeš ćebe. Ne, dobro, dobro. Ako mi ne uzme ćebe, navičem. Ako ti uzme, ti dođi kod nas, pa da ti da. Ovo mekano klišo. Oni mene toliko zezaju da to normalno nije. Mama, gde su maramice koje sam ja ponula, pa si mi ti uzela da skidene šminke? Pa nemaš, moj tu da se sve. Pa čime će da skinemo šminku? Umijte se. Idem ja, ljudi, da se umijem. Marko, stani da pereš zube, zubenici. Yes. Ne laži, nisi oprala zube, naređujem. Naređujem da ustaneš i da opereš zube. I ti, Anzlan, i ti nisi oprala zube. Daj mi četak sam zube. Ukupatelj. Ne znam da li je tvoj ukupatelj. Uzela sam i tvoj neseser, dođi da opereš zube. Idemo da peremo zube. Tata i Badi uživaju. Badi ko kralj, sedi ispred. Ljudi, ovo apsolutno nije fair, ja vam se kunem. Ja, a mi smo se popili Anđela da se presvuče. Jel, gasi svetlo, ti što upupati. Jao, zatvaram vrata. Znači, ušli smo da se presvuče Anđela i Marko odlučio da ne želi ipak da izađe. A ja kad sam rekao da je on rekao da neće izađe, on je meni ubedio. Ne, to si ti rekla, rekao, okej. I na kraju nećemo da izađemo. A, prvo, stvarno ja se hladila, ja sam prvo bila umorna i protiv izlaska, ali ajde. I sad su me mnogo svi iznervirali. Jer ispada ja komandujem nešto. Katastrofu su napravili. S čime ću ja sad da skinem šminkice samo? Nije ponovo ništa za skidanje šminke, Marko. Ima ovde sapun. Tako je. I sad ćemo da peremo zube takođe. Prvo skidamo šminku, samo sebe. Evo, za one koji ne znaju kako se skida šminka, tutorial. Na, pokvasite facu. Kada mi je pokvašena faca, krene maskara malo da vam spada. Vi uzmete sapun i istrljate ga par puta pod vodom. I onda ga istrljate u ruke, baš onako dosta, da bude ovako, kad nemate s čim drugim. I onda trljate po faci svuda. I skijete šminku. I onda isperete. Lepo isperete, vidite. I jau, fuj, fuj, ušlo mi sve oči. Ušlo mi oči. Ne valja. Katastrofa. Au, sve mi ušlo oči. Ali, šminka je skinuta. I sad možemo peremo zube. Uzmite četkicu za zube, pokvasite jednom. Onda uzmite, ne mogu da stojim, vidite koliko je ovo nisko. Onda stavite pastu i popasite još jedno. Da li ste vi tip osobe koji kvasi četkicu pre paste, posle paste ili oba? Ja sam oba. I da berete od zube. I Marko nije došao brzo zube, strašno. I kad smo završili kupatilo, opet malo smetamo mami i tati, gasim ga mi ovde svetlo. To hoćete da stavite. Vidi ovo! I sad palimo opet svetlo, smetamo Anđeli i Marku. Nemoj slučaj da su palo svetlo. Pred kompjuter ću! Ovako. Nisu oprali zube, sram da ih bude. Ja jedina higijenu ovde vodim. Uglavnom ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Idem da ga odradim. Nažalost, videli ste samo nas malo u restoranu, kako jedemo, kako važi, kako se smijemo, kako planiramo da izađemo i na kraju ne izađemo. I to bi bilo to. Ako vam se ovaj video dopovi, obavezno lajkujte, komentarišite šta želite da vam snimamo i prijavite se na naš kanal jer uskoro ste.